Znači, to je taj... Čudja, čekaj me da uzem perfekt. Pozdrav svima ljudi, Kimi sa vama ovdje, dobrodošli na moj kanal. I ljudi, današnjem klipu, videu, klipu, bimu, bilo šta, radimo nešto što ne znam da li je iko radio na ovim prostorima ovdje, ovom prostoru, na ovom krevetu, ne znam da li iko to radio. Danas radimo challenge pod nazivom challenge-u, zadatak, u stvari cilj tog challenge je da ja uzem sad ovaj mobilni telefon pod imenom Carbon 6.0 Android i da zovem neke devojke, samo da im kažem da ih volim i ne znam ja šta nešto, samo to i da kažem na kraju ajde moram da idem, čao, bez ikakvu da im kažem da je prank ili bilo šta, nadam se da će mi sjaviti, ja sam tu spremio neke brojeve, ali kao što vidite ovo mesto, sada je to mesto prazno, vidite, ne sedi niko tu, ali sada ću ovako zovem mog brata Aleksandra, znaš, broja tu već ukucan, brata Aleksandra da dođe da snimamo zajedno, nadam se. Aco! Kude si? Aj dođi do mene Brgo! Brgo bre Brgo! Ajde! Brgo dolazi! Čekamo ga, sada ga čekamo da stigne. Aco! Reci Kimi! Stilo! To je Aleksandra sa kanala Acko 01, znači subscribe-ujte se svi na njegov kanal, lik je počeo da snima Aleksandar Acko, zajebi tu telefon, znači idemo sada da prankamo. To je taj Aca sa kanala Acko 01, znači zamolio bi se vas da zapratite njegov kanal, on je ranije snimao pes, ne znam koji, sa mnom, do koje sam ga ja naravno punio redovno. Znači Acko 01, link će biti u deskripciji, subscribe-ujte se na njegov kanal. I ako nema još nijedan klipa, vi se subscribe-ujte, bit će klipa, lajkujte, klipove, šerujte, idemo dalje, idemo na video, da ne dođemo više smor, ja sam smorio se i meni i ovog dečka i ovih fotelju, i ovo jasno. Ljudi, znači on verovatno, znaš ti što snima ovdje? Ne? Zovemo devojke, Sve može. Znači, idemo sa prvim pozivom. Prvo ću zvati ja, da mu objasnim. Evo ću zvati ovu Milu devojke. Dobro, devojke, znači stvarno ne znam, dali su mi telefon, ja ću se predstaviti, nadam se da me znate, nadam se da me znaju one, sad ih zovem, brate, znači bit će jedna kritična situacija, ne znam devojke ni kako izgledaju, ali znam broj. I oco, brate, opušti se. Evo, znamo. Zvonicka. Da li će se javiti? Pitanje sad. Javit će se. Hvala. Ćao Mila. Ćao. Znaš li ko je? Znam. Pretpostavljaš, u stvari ne znaš. Znam. Ovdje je Milan, ne znam da li me znaš. Aha, dobro. Ilić. Dobro. Želim da ti kažem da te volim najviše. Dobro, ajde moram da idem, čao. Ćao. Ooooooo, bravo Kime, rekao mi ja tebe najviše. Znači idemo na prvu devojku, brate, molim te bila pogledaj ovaj klip. Ovo je prank, znači nisam ovo ti kažem da je prank, izvinjavam. Mislim, ne znam ti da ovo prank, ali kad pogledaš ovo video značeš. Neće rekati da on nije normalno. Sad ti ko dođeš, evo. Sada zove Aleksandar sa kanala Acko. Jesi nam? Znači, vidiš šta ovo možeš da čujem. Kurtić. Kao? Kao? Niko ti će se javio. Razumiješ i malo si mjeseće na teba. Ok, najbolj. Ja biš u djecu. Aleksandar, brate, nije imao sreće. Sada ja zovem, zvaću ovu Cacku. Cacku znam, brate, ali ne družimo se. Ali je dostupan, pa jao. Idemo dalje, sad Jorg, nisam imao ni ja sreće. Znači... Šaškicu. Ajde zove Šaškicu. Zovemo neku šaškicu, ne znamo ko je. Šta je, odakle. Ako imamo sreće da imamo je dostupne rijende, ako da se javi. Bole. Čekaj, ja vidim bliska.
uzbiđenje, srce kuca, bum, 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 bum. No kuca, koja je to? Pogledajte da strana. Šaškica se nije javila, znači ovo brate isećem, ove smorove, znači isećem. Ne, pa zovem ja još jednu neku dvojku, daj mi te. Idem, tražimo. Stopiramo samo da nađemo broj. Piši. Zovemo devojku pod imenom Anita. Veliko. Šlikove vrata se snajemo. Nije se vidio. Ne. Evo, kuca ovaj broj i tu devojku isto onako zna, izviđenja, ne družimo se i pozdravlja se vas, brat. Da pravimo priču zvuči. Razumite nas. Izvinite zbog ove glasove preko puta autoputa. Da, veoma blizu. Gde si Anita? Pa ko je to taj jasmini dečko, nego nešto ti kažem. Da ti kažem da te volim najviše. Dobro, aj čao. Gotovo je vas. Gotovo ne može? Daj mi veru malo. Gotovo ne može? Dajte, da vidite. Zaustavite januar. Ovo će biti poslije, evo kad naši zvali smo, Zovemo. gdje se nisu javili. Zovemo Stasiju Krstić. Druži si ju. Da. Pozdrav za Nastasiju Krstić. Veliki. Nadam se da me gledaš i posmutaš i šeruješ i linkuješ. Da li si javi? Ne znam. Da li će se javiti? Sam ja nada nikad ne umirem. Da li će se javiti? Srce nam kuca. Narko. Ne će rati, a? Je ga isto imao sreće. Pošto Viktor još Ajde, jednu malo. još jednu, pošto nije uspio. I niko ne se zvaja. Ma da, brate, ja sam grešno nije uspio. Pa nikad Nemam sreće u ljubav. Zovemo neku Emiliju. A? Ne znaš? Od prilike smo izviđenja. Zvoni na to. Zvoni. Zvoni da. Zovek. Ja ne znam kad se javi. Će zabudje telefon. Javi se. Anđeli, obacite ovu sirenu. Jedno. Poziv završao! Završao se. Jebaj ga, brate, jebaj ga. Ljudi, to je bilo to u ovom klipu, nije bilo ništa specijalno, ali je bio posebno. A veliki pozdrav za Bogdana Krstića koji nam je poklonio ovaj karbon telefon i poklonio nam 300 minuta da pričamo, Ko je poklonio 300 minuta, srava je 609, brate, znači nema zezanja. I to je bilo to. Izvite ove cure, brate, momci, nemojte nas bijete, znači... Ovo je samo zezanje. Malo sprdnja, sprdamo se sa vama. To je bilo to u ovom klipu, ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe, meni to poznačilo, do sljedećeg videa, brate. Vidimo se! You gotta take my cues.